Digo. Nem. Ai, Jesus, exato. Da, da, da. Pomoć! Pomoć, ja sam... Oni su vrti... I mišen, mišen. Pao, pao! Mrtav, mrtav. Pali, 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 bravo! Još je, to je to. To je to. Jedno oko kola se vrti. Bravo, mrtvi su, mrtvi su. Easy, clap. Ali ima neki za mene da ga ja lutam. Braću, imali smo ilegalne stvari, mi koji sam čijeva da ne bude da smo zva zarabi za korada. Ma sve okej, dječki. Ja smijem da uzmem kompete za pop. Kako? Okej je, jel? Sve okej, nema šta. Dajte mi... Alo, dajte mi pušku jednu. Aj, požurite, požurite, sad ću... Alo, nismo trebali ove. Zašto? Čakaj. Braću, šta nismo trebali, jurili? Ajde, sedaj.